Prvo, mi kažemo kuća za dom. Imamo i reč dom, ali dom ima dva značenja. Ili znači toplo, to je moj dom. Naprimjer, živim u Srbiji već 5 godina. Srbija je postala moj dom. Ili moj drugi dom, recimo. A druga situacija kada koristimo reč dom, to je za neke institucije. Naprimjer, studentski dom, to je velika zgrada gde stanuju studenti. Ili starački dom, to je velika zgrada gde se čuvaju stari ljudi. Žive stari ljudi i neko se brine o njima. To je starački dom. I postoji recimo dom kulture. Dom kulture, svaki grad ima mali dom kulture ili veliki. Ako je veliki grad, na primjer u Beogradu, postoji puno kulturnih centara. Ili možemo reći dom kulture. Pa može biti dom hrvatske kulture. Na primjer u Sremskoj Mitrovici postoji hrvatski dom ili dom hrvatske kulture. To je jedna institucija gde se mogu organizovati različiti koncerti ili predavanja, tribine. Može biti bioskop. U malim mestima nema posebno bioskop. Bioskop je kino. Posebno pozorište, odnosno teatar. Pa posebno koncertna dvorana. Nego je sve to zajedno u domu kulture. To je dom. A svakodnevno, znači, koristimo reč kuća. I kažem, ja sam kod kuće. Sada sam kod kuće. Kažemo, idem kući. I došla sam ovde od kuće. Ili dolazim od kuće. Malo je specijalna situacija sa ovom imenicom kuća. To je jedina imenica koja znači stvar, a mi kažemo idem kući. Uvek kažemo idem na posao, idem na pijacu, idem u restoran, idem u neku zemlju, a samo sa rečju kuća kažemo idem kući u dativu. A ja sam kod kuće, znači ja sam doma. Tako je. Tako je. I na jugu Srbije, sad to je interesantno opet, u Hrvatskoj se koristi reč dom više nego opet u tom značenju kao ja sam doma, u Hrvatskoj se kaže, ali kaže se i na jugu Srbije. Malo padeži su drugačiji, ali isto se kaže, koristi se reč dom. Ali sada, pošto smo u Beogradu, centralna Srbija, isto veći deo Srbije, kažemo kod kuće sam. I čak je uobičajeno, ljudi kažu kući sam. Ovo se proširilo i na ovo kod kuće. To je nestandardno, nepravilno, ali ljudi kažu kući sam. Jesi kući? Umesto da pitaju formalno da li si kod kuće, standardno jesi li kod kuće, pitaju jesi kući. To je kuća.